Sjećam se da sam došao na okupljanje. U tom trenutku je Bokšić tamo, Davor Šuker, Jarni, Stanić, Vlaović, Soldo, Prosinečki. E, kako uđeš u slačionicu? Nikako. E, možeš, ne možeš doći sebi. Nezgodno, baš je nezgodno. To su idoli koje ti imaš na zidu i 2002. Ako sam počeo dobivati i skupljati minute u Leverkusenu, igrali smo te godine finale Lige prvaka. Gospodin Jozić rekao je, mali, ti kad počneš malo češće igrati, nema nikakvih problema za tebe. Stvarno se nisam nadao pozivu, međutim, ono kako smo ušli u final Lige prvaka, par utakmica sam i dobio, par minuta. Bilo je strašno.